za 15 minuta napravi bolju kuću u Bloksburgu pobjeđuje. Tu je Šone sa mnom i vrijeme je da se takmičimo ovog puta u Robloxu. Gdje si Šone, šta ima, jesi dobro? Evo me, ja sam dobro, iskreno nisam spreman za ovo, a nisi, vi ljudi moji lajkujte video tri puta, mislim popravite like button tako, i klikite tri puta. Obavezno lajkujte video ako želite da vratimo Bloksburg onako da ga snimamo jako, jako često, uglavnom. Tipa Šone... ono u jednoj boji impe ko što smo prije. E to, baš, ovo je tvoj plot ovdje, ali tako? Ovo je ovamo, brat. Dobro, ovo je ovamo je moj, tako da malo smo udaljeni jedan od drugog, što je dobro, zato što ne nećemo gledat ko šta pravi. I tako bukvalno je. Kad krenemo, onda krenemo i to je to. Tako da, rec kad se spreman, ja ću da pokrenem Siri. Ja sam spreman, buraz, a vi ljudi, znači, slušajte, vraćo, obavezno, pište prijedloge, hey, ovaj, još šta bi se moglo graditi. Please start the timer of 15 minutes. 15 minutes started. To je to, ljudi moji, krenulo je 15 počeo, minuta, a? Tako da mi već možemo krenuti graditi. Eno što on je već ušao u build mod, evo ja ću da uđem u build mod. Ja sam totalno zaboravio ja kako znam, ovo funkcioniše, druže. Ej, nemojte se pitati gdje mi ona kuća, na drugom je plotu, ništa se ne skirajte. Onu nikad neću obrisati. Uglavnom, ajmo mi onda da krenemo sa zidovima. Zidovi su ovdje, ovo će biti zanimljivo i smiješno, zato što Impe dugo nije ovako ništa radio i nadam se... da će funkcionisati, da li će funkcionisati, da li ću dobro napraviti, to još ne znam, vidjet ćemo. Poraz, ja nešto gradim, ali na što će ovo da liči? Garaža, ja da vidimo samo će li moći garažna vrata da stanu ovdje, 15 minuta imamo. I gdje stala, da... nalazi, brate, garažna vrata? U Dors, evo ga, kupio sam garažna vrata, taman sam napravio, taman! U build pa u doors, znaš. E sad idemo ovako, neće to biti neka velika kuća, razumijete, nećemo to ništa previše pretjerano, ali ćemo napraviti malo ovako. Da vidimo, zanimljivo. Doors. E ovako, i onda ćemo ovo da spojimo, i to je to, ja oblik Dora. Kuće imam, ljudi moji. Au. E. Dobro, nije baš nešto wow, ali nema veze, nosikiriki. To je ovo, brate. Možda, možda bi ipak mogu malo nešto da prodam, evo ovo, ovo. I onda šta ću da uradim, dodat ću nam ovdje zidove, znači baš sam zaboravio ovo da gradim, ljudi moji, nemojte me hejtati jer nisam dugo, evo. Halo, Bani, pa je skim, pa je buraz, ja moram ono, ja su. Šta moraš? E sad, šta ćemo sad? Moj, hoćemo, ne znam ljudi moji. Joj, ali ja ne znam ovo nikako. Možda neki, ne roof, nego kako se kaže gore ovaj. Što je ovo, brat? Evo što ne, ja sam ovo zavljeno. Ne, neću ovo imati. Šta neće? Unable to find room, ne mogu pod napraviti. Pa, ne, klikni da nije automatski, klikni da ti praviš. Gdje ovaj, to? Pa kad, floor jel ideš? Ja. I klikneš ovo automatic placement ili to pricne, da bude manual placement i onda ti biraš gdje ćeš. Aha. Uglavnom ovo mi troši baš dosta vremena. Floor mi treba, ali floor ću... Ma odmah ću floor, brate, kakav bude da bude, automatski ćemo staviti, bam. Kliknemo, kupimo i sad ofarbamo floor u neku onako... možda sivu, a materijal neki drveni, ne baš ovaj, taj mi se ne sviđajmo naći neki drugi, znači baš je kratko 15 minuta da mi ovo gradimo, ali nema veze, čisto da se mi malo prisjetimo, da vidimo kako ovo funkcioniše. Znači nećemo ovo, nećemo ovo, ovo je već okej, ali možda ima nešto bolje, a... Kako li ti pod napravi, ja mislim da niti ne znam. Znam, brate, prejednostavno, prejednostavno. To mi se sviđa, to mi se sviđa. E sad, boja kuće, ljudi moji, kakva će da bude, to nisam siguran, ali ajmo nek bude onako bjelkasta, tako da ćemo... Čekaj. Vidi, budale, nisam ovo napravio koji sam ja magarac, ne znam sad ni koja mi je boja bila ova, ja mislim. Gdje mi je ovaj materijal, evo ga, ili koji je bolji, evo ovaj je bolji, realno. Ovoj kući nema, nažalost, ništa. Odkud ja, je, odkud je? Blage razine, buraz, ne znam kako postaviti ovu. Ovdje se plati, ja zaboravio kako se plati, dobro to mi reci. Idemo dalje, znači, boja kuće će biti otprilike bijelkasta. Evo nek bude ova, i onda ćemo ići odmah dalje, znači idemo sad ovako, copy colors, bam, sve ćemo tako da prefarbamo, Pablo nemoj molim te da galamiš, da koncentrišeš me, napiću te nogom u glavu, tako je, ajmo odmah dalje, a što ne mogu, vi budali,
vid budale, što jednostavno ne mogu sve odjednom, moram ovako, sve dobro, ne vezi. Idemo sad ovako, znači prvo sve da prefarbamo, pa ćemo onda da idemo na gornji sprat, jel tako, tako je. Molim te, Pablo, tišina, halo! Ljudi, ljudski, pa ovo nije realno. Šta je što ne? Ne ide, nešto ja bih rekao. Kura, daj sad si zdar, nema od ovih kuće, ne, sam zidove napravi. Pa ja sam, vrate, sam zidove napravi. Buraz, ali... Unutra neću ništa stići, najvjerovatnije. Pa nije to, ne mogu pod unutra, ne mogu napraviti ono, ne znam ništa, brate. Pa ne znam, nija zaboravio sam, ali ajde, koliko znam, znam, ništa. Idemo mi sad gore, ljudi moji, idem u... Možda bi ovdje trebali da pravimo floor, tako da idemo automatski floor dodati. Ne možeš da pronađe sobu, zašto? Mislim da znam zašto, zato što moram prvo zidove da napravim, a iste ću zidove, znači odmah gore visina. Tačnije, neću sve isto, ali na veze ovo će ići isto, onda će ovo ići isto, ovo također, ovo također, ovo također. I onda ćemo, ljudi moji, ovdje napraviti neku terasicu, razumijete? Evo ovako, onda ćemo ovako to da radimo. Ja, ja, ja šta nego terasa, terasa, šonadine, brate mili. Boraz, odmah da kažem, ti ispobjedio, GG. Jel? Da. Pa ne mora da znači. Možda, Boraz, ne možeš, nešto ti me govori da mora da znam, vidim ja što sam napravio. Pa nisam ja ništa specijalno, brate, ja pravim neku čurine, druže, šta je ovo? Ti barem praviš, ja ne pravim. Pa ja. Ovo ćemo ovako, i onda ćemo, ovo ćemo morati mi manuelno, pa ćemo praviti ovako, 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 ajde. To je bilo novo, kako da dodam pot? Joj, ti si najjači lik ikad. Ništa ugovor. Eto ga, dodao drugi pot, ono gore. Tako da, dobro. Moraš slikat po ovom, jel? Ma moraš, ja šta ne, vrate, ne šta ne. Isti to i šta onda, ev sad kad mi je ovo pivo. Desni klik, valjda, brate. Lažeš ti mene! Što? Neći pričat, ništa. Ništa. Onda ćemo ovdje njove ti... Jebo, bip, ti, pip, pip. Jebo, bip, bip, ti krov, bip, jebo! Stabolan x, ja kako god ga sastavim, on meni x! Kakav x je? To je gluposti, voh te ne uvijem, pa sad sam pravio nešto, neću više nikad pravi. Kakav Minecraft, ljudi moji, ovo je nešto najjače. Šone, ti si profesionalac. Vidi, ljeba ti, iboga, ja bi ga sad čakom udario. Ako hoćeš da bojiš, imaš broj, tačno. Ajde, ma marš boji ti, ko hoćeš. Dobro, ništa. Idemo sad prefarbati ljudima. Evo ga, evo, brate, sam ja bi zgorio. Pije. Gdje je ovo, sve ruši. Kopi. Evo ovo što napravio. Ne, mislim, šta napraviš, napraviš, brate. Čućiš ti. Razumiješ. Šta napraviš, napraviš, šta stigneš, stigneš. Idemo ovako. Koliko još vremena imamo, sam da provjerim. Ja znam. Još, oj, še, 8 minuta skoro, pa dobro je, dobro mogu te reći, druže. Kako nije dobro. Onda meni super ovo funkcioniše, pa ja uvijek bio profesionalac. Kako nije dobro. Ti si ali sam svi smijen, ljudi, kakav Minecraft, ovaj Bloxburg je predobra stvar. Ma, smeće, smeće, smeće. Dobro, ovo izgleda ovako. E sad, slušajte me ovako, idemo uzeti roof. Gdje se roof nalazi, Šone? Evo ga, ovdje roof, dobro. Onda ćemo uzeti flat roof i onda ćemo uzeti, nećemo automatski, nego ćemo uzeti... Čuj, prozor, on meni stavi prozor na doors, pa jes ti... Smanji dole, ne, čekaj. Ne, šta je? Stvarno, pa jesu, evo. Ne, ovo je double door. Gdje su prozori? Šuti prozori. Šone, ne ide mi nešto. Ne znam gdje su prozori, pa Windows valjda. Window. Pa tako, to te pita. Neće automatski, to! Uzet ćemo ovdje. Uzet ćemo ovdje. Pa ovo neprijatelj ne preporuči. Uzet ćemo ovdje i ovdje. Sašli kod mene kući. Bolje, ova mi je tema bolja. Ne! Joj, impadine, brate mili. Šta sam ja uradio, nešto sam, aha. Ništa, idemo, redo. A molim te. Čekaj. Cancel, tako. Uglavnom, moramo da se spustimo malo dole i onda ovo da radimo. Pa što mi ne kažeš, ne automatski, nego ovako, ovako. I onda ćemo, pa nisam siguran, uzet ćemo ovako i ovako. Šta je ovo, brate mili, šta sam ja uradio? Neću ovo! Cancel. Šone, evo ja imam problema, ne ide ni meni.
Nemoj me ništa, ništa mi nemoj pričati. Ozbiljno ti kažem. Čuješ da ti kažem. Ni meni ovo ne ide. Ja pravim kuću, znači Impe, ja pravim kuću, daske su, znači po prozorima. Ej. Kad je već smeće, da bude baš smeće i to je to. Ništa, ovo ćemo ovako. A kako da napravim gore ovaj drugi sprabura, a moram dole ove trimove, wall trim da napraviti, jel? Pa ne, nije, brate, nego samo sa desne strane ideš ka gore, razumiješ? Ništa ne razumijem. Sa desne strane... Ovo ćemo ovako, pa ja mislim da ne znam žiti što se... Over, evo piše, ovo je overlapping floor. Dobro, to je to. I sad ovo povećamo za dva bloka i to je to! Oooo, bravo im padine! Ej, ovo mi je malo ovdje zeznulo se. Pa, zašto? Šone? Nemoj mi se obraćat. Šone, evo i meni problema. Ajde, Balan, ti sam kukaš, problem za problemom. Ouu, kaka problem? Veliki problem, brate. Ajde, ba, ne prdi. Ozbiljno ti kaže. Ništa, ovamo ćemo sad, pa ovamo. Pa ćemo za jedan blok ovdje, pa ovdje, pa ovdje. Čuj tu, šo, tamo te bokserom udari. Au. Au. No ne, ovo nešto ne funkcioniše. Ajde, nemoj šuti. Ozbiljno ti kažem, znači ovdje mi fali. Ma tebi samo nešto fali, Boraz. Fali te moza. Tu mogu floor da stavim, ček sam da vidimo. Ne. Au, ništa, morat ćemo, ljudi moji, ovo malo drugačije da odradimo. A kako to, ja ovdje, na ovo sam baš vremena potrošio dosta, tako da mislim da neću stići završiti. Što, a što ne mogu gore ove spratove, Buraz, da napravi? Hoću još jedan gore sprat, razumiješ? Ne, automatik. Čuješ ti ti mene, krov? Ne znam, brat, pa sa desne strane imaš gore da se penješ gdje ti ispod andu, redu ovo, ove tipke, kad gradiš. Kako ne kontaš? Multiforce. Alo, kad, joj, sekunde, fala da dam 300 Robux. Pa ne možeš multiforce nam. Kako pa ja, ne? Pa nemam ja dozvol, ti imaš. Kako pa imao si dozvol, valjda? Pa nemam ovdje na ovom. A isto je to. En samo meni, šuti, šuti. E, to je to, još ćemo samo ovdje, ljudi moji. Malo je ovo teže, znači ovdje sam stvarno dosta vremena potrošio, bez razloga, ali ajde, nema veze, znači evo ga, to je to. To je to, ovo sam odradio. Joj, Šonadine, brate, daj bar vrata da ja stavim, da se zna gdje ćemo, stani da ovu prefarbam, da bude ljepše, znači uzet ćemo neku ovu, ne ovu boju, ne, ovo ćemo da ostavimo. Ovo ćemo možda staviti crno. A u drugu boju ćemo da uzmemo, evo, na primjer, neku smeđu sa kojim materijalom, možda ovim, ili ovim, ne valja ovaj. Impe, nemoj trošiti vremena, puno nam materijal, molim te, evo, uzmi ovaj i dosta će ti biti, super. To ćemo sada kupimo i sad ćemo samo da kopiramo ovo. Okej, kopiramo i ovo i to je to, odlično, odlično. A ti farbaš, jel? Kako se farba? Pa sa desne dole, u desno, u čošku direktno imaš farbanje. E sad, meni treba jedan pilar, uzet ćemo ovaj i stavit ćemo ga evo ovdje. Onda ćemo uzeti još jedan, stavit ćemo ga ovdje. To je to, može, što da ne. A što ne bi moglo, e sad, i njeg ćemo da prefarbamo u ovu bijelu boju bez ikakvog materijala. Tačnije, stavit ćemo plastiku, bam. Okej, okay. Onda ćemo uzeti ovaj, kopirati i to je to, i to stavljeno. E sad vrata, ljudi moji, vrata, joj, gdje vrata da stavim? Da li ovdje da idu vrata, hm? Šta misliš ti? Nemam pojma, Boraz, viže, ne znam šta ja radim. Kamu ti? Ne znam šta ti radiš, da vidimo da nađemo neka vrata, neka zanimljiva, lijepa vrata, ljudi moji. Koliko imamo vremena? Imamo još, brate, mili, 2 minute. Ha? Ne, 2 minute. Šta hoćeš? Možda ova vrata. Može. Idealno, idealno, ljudi moji. E sad, ja bi trebao neke prozore da stavim. Windows, neke velike prozore, neke stvarno lijepe prozore. Evo možda ovako, može. Ovo nek bude, znači, u prozorima dole. Če ima ovo roof? Evo ovako. Ajde da probam, probam napraviti. Ovdje prozor, što više prozora, to bolje, ljudi.
Dobro, ovdje nećemo. Uglavnom, ovdje će biti dnevni boravak. Ali što ne, ja unutra neću ništa napraviti. Nemam vremena stvarno unutra da pravim. Nemam vremena ni da pravim napolju, ali nema veze. Koja ti je boja kuća? Bijela, brat. Koja će biti? Ovdje. Ovdje i ovdje prozore. I ovdje će doći jedan. Znači prozora na sve strane, ovdje će doći jedan prozor, ovdje će doći ulaz, tako da meni treba doors, gdje su doorovi. Klizna vrata, što ne? Sliding doors. O, mi reci, može. E sad, ovo bi volio u crno da prefarbam. Dobro, i ovo isto. Može. Ekstra. E sad, meni treba roof, ljudi moji. Ajmo uzeti roof što prije dok nam vremena nije ponestalo da napravimo i taj krov. 13 sekundi imamo. Stavit ćemo znači ovako, automatski, bam. To je to. To je to i njeg ćemo prefarbati u neku sivu boju. Evo ovu. Eto ga, gotova je, šta smo napravili smo, tako da ajva. Izlazimo, mrak je bukvalno na polju, tako da ajde samo uđi u build mode, osvijetli malo okolo, čisto da nam bude svjetlije. Aha. Da vidimo šta smo napravili, kako smo napravili. Pa vidiš od prilike, nemaš bolje, ne osvjetljuje. Lightning, tako da, gdje se nalazi lightning, neke bandere mi trebaju, malo gdje kakvih bandera. Evo i bandera. Build, gdje je lightning, ovdje. Lightning, koji je red, gdje si lightning? Stavit ćemo ovdje. Jel decorate stavit možda? Ćemo, jes, decorate, ovdje. Dobro, tu sam malo promašao, nema veze. Unutra možda da stavimo... Ne moraš ništa osvjetljiva. Što? Nešta na osvjetljiva, čest našao ove bandere. Aha. Au, boraz. Šta je? Pa ti meni samo hoćeš da bude kuća šužnija. Pa brate, samo malo da osvijetlim, evo ovako. Šta ću malo osvijet, buraz, vid lampe i neđe u podu dole. Evo ja osvijetlio, brate. Pa dobro izgleda za 15 minuta, ljudi moji, vidi. Ova kuća ima potencijala, ja da sad imam vremena, jedan sat vremena, dva, onako da baš sjedim i da gradim. Pa, mogu bi ja nešto jako lijepo da napravim. Pa nisam ni ja, brate, stvarno dugo gradio. Al za ovo koliko dugo nisam gradio, ovo je dobro za 15 minuta, tako da mogu ti reći, svaka mi čast. Ajmo mi do Šoneta, ljudi moji, da vidimo šta je on napravio, kakva je njegova kućica. Šta je ovo šta? Kuća šta neba, kakve su ovo daske na prozorima? Daske bora, znači ovo ti je razumio, kuća po povoljnoj cijeni možeš kući. A ovo brate, baš je mrak, ono horor kuća. Horor, pa horor kuća bora, vidi tek horora unutra. Nis niti unutra, brate mrak, ne vidim ništa. Evo znači, bora, vidi ovo, evo, bar ima krevet. Ma ne ajde, vidim, brate, ajde ne prdi ma, šta ne od vam, evo ovu svjetlost udara. A uuu, kuće je buraz, pa ja bi ovo mogao za minut napraviti. Pa ja bi sad mogao imp. Nisam gradio 3 godine ništa. Vidi, ovo je čak i dobro, zašto nismo dugo gradili. Mi da smo sad ono prije vida nešto se pripremamo da skontamo kako šta ovo ono, pa mi bi mogli dosta bolje da napravimo. Ti se pripremao, meni se čini, ovo tva kuća ovdje. Ja. Sadmane se, alo. E, zaborav sam dati ocjenu, iskreno, 1 do 10, 4. Ma jedan, pa da je moj sin, alo. Šta kažeš za ovu kuću? Šta je ovo, pa bro? A? Šta je ovo? Pa, za 15 minuta. Ti šta ja tebe pitam? Gdje otvorio ovo? Evo, otvorio. Ja te pitam fino za... Stani pa, čekaj, ja te pitam za parket, 5 minuta sam izgubio vremena. Samo sekundu, molim te da stavim lightning unutra da se vidi, čekaj. Lightning, daj mi nešto, daj mi, evo na primjer ovo. Evo ovako, evo ovako, evo. Ajde viš kako je zlijed. Ajde. Dobar parket. Unutra da postaviš to. Pa u build mode. A vid parkijeta je slijep. Ovo garaža je da je kuća, šta je ovo? Ma burad, nisam ništa unutra napravio, dobar ti je zlavo. Ja bar imam sobu tamo jednu. Znaš ti šta se može od ovog napraviti? Ljudi, ako želite da napravim i nešto od ovog i da u sljedećem videu kad nešto budemo pravili, da vam pokažem kako to na kraju izgleda, lajkujte video obavezno i preporučite mi dole u komentar da li to želite. Ne preporučite, nego napišite. Uglavnom, preporučite nam neku ideju, tako je i onaj ko napiše neku dobru ideju. Eiffelov toranj pravi. Dobit će srce na komentar i dobit će pozdrav. Tako da ljudi moji, hvala vam na gledanju ovog brutalnog videa, ako ste vi uživali. Lajkujte ga, pretplatite se na moj naš Šonetov kanal. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada ljudi moji, lijep pozdrav i ćao!